Okej. Izgleda da reaguje sve. Dakle, počeo sam da brišem tablu. I kad sam počeo da brišem tablu, a prvi put predajem na ovaj način upravljanje, ono što mi je zapalo za oko jeste da nisam objasnio jedan korak dovoljno dobro. Dakle, nisam zadovoljen kako je to ispalo. A to je zašto sam ja uopšte pisao neke jednačine i zašto sam ja modifikovao ovaj model transformatora. Model transformatora sam modifikovao zato što mi je lakše da radim sa nečim što nalikuje na ovu, sa kontrolisanim izvorima. Međutim, ja sam mogao direktno model transformatora da prepakujem na izvore. Na naponom kontrolisani naponski, na kontrolisani izvore. Na naponom kontrolisan naponski izvor i na strujom kontrolisan strujni izvor. Dakle, šta sam ja hteo da izrazim? Ovo ovde je napon VD. Dakle, taj napon VD sam hteo da izrazim kao nešto. To nešto je D od T puta V in od T. Pogledajte ove dve jednačine. Te jednačine su jednačine idealnog transformatora koji sam zaokružio. Dakle, iz prve jednačine dobijete da je VD srednje jednako D kroz D prim, D kroz D prim, evo ga, mislim da ne pišem 1 minus D, puta V je srednje. Ovo vam je jedan naponom kontrolisan naponski izvor. Iz druge jednačine ću da izrazim, ups, obrisao sam drugu jednačinu koja mi je bila potrebna, polako. Dakle, ovo ovde nije ta druga jednačina. Video sam proizvode, pa sam one ovde negde stajala. Kako je izgledala ta druga jednačina? Ta druga jednačina je bila Ampere-Navojev balans, koja će reći da je D prim i S srednje, dakle D prim i S srednje, pa će biti minus, zato što ovo ulazi u netačku, ovo ulazi u tačku, i D srednje puta D, dakle D i D srednje, jednako nuli. Ovde sam želeo i S srednje da izrazim u funkciji i D srednje. Dakle, i S srednje je jednako. Prebacite na desnu stranu, bit će D kroz D prim, ups, poznato, D kroz D prim, D kroz D prim, puta i D srednje. Dobro. I šta je ovo što sam ja uradio napravilo? Napravilo je nešto što ću ja sada crvenim flomasterom da napišem. Dobio sam ovde D kroz sam polako, treba mi više prostora, čekajte, mogu da napišem to dole, da imam više prostora po prirodi, dobio sam da je i S srednje, dakle to ova struja ovde, i S srednje, dakle ona je jednaka, i S srednje, D kroz D prim, D kroz D prim, puta i D srednje. I ovde sam dobio naponski izvor koji je D kroz D prim, D kroz D prim, puta VS srednje. Ok, to je to. Pa zašto onda sve ovo rađa? Dakle, prva stvar, kad imate transformator, transformator ima prenosne odnose. To je D prim i ovde je D. Dakle, D prim prema D. Ne piše nigde, ni koji napon je ništa. Dakle, koji napon, koja struja. Vidite koji je napon, vidite koji je napon. Vidite koja je struja, vidite koja je struja. Dakle, ako hoćete da prepakujete idealni transformator na naponom kontrolisan naponski i strujom kontrolisan strujni izvor, morate kod tih izvora da stavite njihove kontrolišuće promenljive. Morate da se pozovete na neke napone i struje u kolu. Kod transformatorove karakteristike toga nema. Jer kad imate naponom kontrolisan izvor, naponski izvor kaže ovako plus minus V1 i ovde imate V2 plus minus V2, taj V2 je, ako ovo V1, on je A puta V1. Dakle, imate u karakteristici elementa označen napon. Kod transformatora to ne vidite, samo označite. Dakle, ovde morate da navedete i koji je napon koji je kontrolišući. Kod idealnog transformatora to nije potrebno jer vidite gde je veza. A ovde je označen nekakav napon V1, morate da označite koji napon kontroliši. Šta je bilo poenta ovoga? Poenta je da sam ja prvo prepakovao transformator na transformator prenosnog odnosa koji ste vi navikli tako što sam izvršio normalizaciju. A ta normalizacija je ovde stavila jedna, a ovde je D podelila sa D prim. Pa ste ovde dobili D kroz D prim. Ne pišem od T jer nema gde da stane i nećete u rezoluciji u kojoj se snima moći da vidite ništa. Prema tome, vama je VD srednje jednako D kroz D prim puta VS srednje i
struja IS srednji je D kroz D' puta ID srednji. I to je to. Dakle, ja sam prepakovao na crvene oznake transformator, na strujom kontrolisan strujni izvor i naponom kontrolisan naponski izvor. To je bio međukorak koji sam ja preskočio na prethodnom času. Šta je taj međukorak rekao? On se bavio samo naponima i strujama grana vašeg idealnog transformatora. Međutim, ti naponi i struje grana mene ne interesuju. Mene interesuje ulazni napon, ulazna struja. I onda sam zbog toga izrazio i struja Kalema koja opterećuje transformator. Iz toga sam izrazio ovaj strujni izvor preko IL srednji, a ovaj naponski izvor preko VIN srednji. Dakle, radio sam rešavanje kola. Dakle, ovo nije ništa drugo nego obično rešavanje kola. Dakle, mogli ste da prepakujete transformator tako što ste izvršili normalizaciju ovde i odmah biste mogli, posle te normalizacije, da napišete da ovaj napon jednak D kroz D prim puta ovaj napon i da je ova struja jednaka D kroz D prim puta ova struja. Međutim, te dve struje mi nisu zgodne, pa sam izrazio funkciji jedne ove struje IL i izrazio sam u funkciji napona VI. Ok? Dakle, taj međukorak vam nisam objasnio zašto sam to radio. Mislim da je sada to jasno. Dakle, zašto sam na ovaj način predstavu idealnog transformatora preko strujom kontrolisanog strujnog i naponom kontrolisanog naponskog izvora izrazio u funkciji struje IL i napona VIN, a ne preko struje jedne grane i struje jedne grane i napona druge grane. To je to, ništa više. Ok, sada nastavljam sa brisanjem, ali šta je moj sledeći cilj? Sledeći cilj je, pogledajte, ovde imam proizvod D od T puta D in srednje od T. Ovde imam proizvod D od T puta I L srednje od T. Kada imate proizvod dve nezavisno promenljive, ulazne promenljive i promenljive stanja, ulazne promenljive i drugi ulazne promenljive, vi imate nelinearan sistem. Ja imam problem sa upravljanjem nelinearnim sistemima. Želim da ga linearizujem, da svedem na nešto što je standardno, što znam, a to je upravljanje linearnim sistemima. I to je sledeći korak. Da bismo izveli taj sledeći korak, ja sam pretpostavio da sve ulazne promenljive, a te ulazne promenljive su ove ovde, dakle to je U vektor iz modela stanja, ako ste to učili u teoriji kola ili niste, ne znam, sve promenljive stanja, to je X vektor, dakle ulazne promenljive, promenljive stanja i sve izlazne promenljive koje su mi označuje, to je y vektor, izrazim kao zbir jednosmerne komponente i varijacije, male varijacije u odnosu na tu jednosmernu komponentu. Dakle, ovde kad sam označio u vektor, x vektor, y vektor, ja sam se pozvao na vaše znanje iz drugih predmeta, što ne znam koliko mogu da se oslonim, a to kaže ovako, da svaki linearan sistem može, pod uslovom da nije algebarski degenerisan, ali to da napišemo malim slovima, može da se predstavi kao dx vektor po dt je jednako ax vektor plus bu vektor i druga jednačina, ovo je jednačina stanja koja je vektorska, tu ima više jednačina, i druga jednačina je jednačina izlaza da y vektor je jednako cx vektor plus d puta u vektor. Ovaj u vektor je vektor ulaznih promenljivih, x vektor je vektor promenljivih stanja, to su struje Kalema i napon kondenzatora. U vektor sam vam napisao, to je vin i out i d. I to je to. I ovakav sistem jednačina se zove sistem jednačina stanja. On, ako nema algebarske degeneracije u kolu, može da se napiše na ovaj način. I ovde ću da stavim, neću da širim dalje priču, postoji energetska elektronika 2, gde će ta priča biti urađena detaljnije. Moj sledeći korak je kako da ovo linearizujem. Ok, prišemo tabel. Pauza. Pauza, samo da pauziram. Evo ga. Ok, nastavljamo, samo da pokrenem i ovo vreme. Evo nas. Dakle, kad sam objasnio šta je bio cilj, cilj je bio da izbegnem intermediate variables. Dakle, ove pomoćne promenljive. To su srednja vrednost napona na prekidaču, srednja vrednost struje diode. Dakle, nisu nam bile srednja vrednost napona na diodi, excuse me, srednja vrednost napona na diodi i srednju vrednost struje prekidača. Te srednje vrednosti mi obično nisu od nekog velikog značaja, obično su ekstremi tu od velikog značaja, mada srednja vrednost struje diode utiče na njeno grejanje. Kao što i srednja vrednost struje prekidača na neki način utiče na njegovo grejanje,
ali to ćemo pričati kasnije. Dakle, šta je moj cilj sada? Moj cilj je da vidim šta se događa sa ove dva nelinarne elementa. Jer ovo je linarno, ovo je linarno, ovo je nezavisni izvor, nema šta, rešava problem linarnosti, uklapa se. I samo ova dva elementa su sporna. Ajde da vidimo sad kako oni izgledaju. Dakle, prvo, ajde da počnemo od strunog izvora. Ne, ajde da počnemo od naponskog. D od T puta V in od T. I jednako. I sad uzmete i napišete ih po perturbacijama. Dakle, šta je D? To je veliko D, jednostavna komponenta, plus D hat od T. E, znate šta? Ja neću ovo od T da pišem pored D hat values, jer će mnogo puta morati da se napiše od T. Prema tome, ako imam hat value, dakle promenljivu koja je varijacija, ja podrazumevam da je ona funkcija T. Ok. Dakle, bilo šta da se ovde nalazi, to je funkcija vremena. Dakle, to je D plus D hat, što množi V in plus V input hat. Ok? Što je jednako. E sad zadržite prisustvo tela i odsustvo duha, to vam je D puta V in plus D hat V in plus D puta V in hat plus D hat V in hat. Ops. Drugi proizvod koji je problem jeste D puta I L srednje. Dakle, to je, da, nisam pisao ovde V in srednje, evo neka piše V in srednje, međutim nije mi nekog velika značaja. D puta, šta? Puta I L od T, I L srednji od T, to je kraj pisanja od T, je jednako. D raspakujem na D plus D hat. Onda to množim sa IL plus IL hat. Što je jednako, što je jednako. I sad uzmem i isfizikališem to. Dakle, to je D puta IL plus D hat puta IL plus IL puta D hat plus D hat IL hat. Ok? Lako. Šta je ovde? To je vrednost. Čega vrednost? Vrednost jednog strujom kontrolisanog strujnog izvora. Ona se raspakuje na četiri komponente. Hajde da uradimo to. Preklavam se ovde. Plus V in hat. Iz tog V in hat-a ja vučim jednu struju koja je jednosmerna komponenta. Ta jednosmerna komponenta je D puta I L. Onda vučem jednu komponentu koja je first order AC. Dakle, to je D hat IL. Onda vučem još jednu koja je first order AC. Još ću da vam ispričam nešto oko toga. To je IL D hat, a ne? To je, čekajte, D hat IL, IL... Kao što sam rekao, treba zadržati prisustvo tela i odsustvo duha, međutim, ja sam jedva zadržao prisustvo tela, a duh mi je bio potpuno odsutan. Šta je potrebno napisati? D puta I L hat. Dakle, u ovim dosadnim poslovima treba biti koncentrisan da ne napravite nekakvu računsku grešku koja posle može da vam napravi puno problema. Da li je gore urađeno kako treba? Jeste. Dakle, ovdje će da bude D puta I L hat. Ja inače jako ne volim dosadne poslove, što se i vidi, i zato sam vam i predao softverske alate u elektronici, zato što mi je cilj da dosadne poslove prebacim na nekog drugog na računu. A ovdje će da bude D hat, IL hat. Možete da zamislite kako bi izgledalo da su sve hat quantities još sa od T označene. To bi zaista bio problem, to bi baš bilo puno da se piše. A onda posle toga imamo ovde naponske izvore. Prvi naponski izvor je, evo ga, D puta V in. D V in. Onda posle toga imam drugi naponski izvor koji je V in D hat. V in D hat. Onda imam treći naponski izvor koji je D puta V in hat. Ja ga znam na pamet, evo ga. I onda imam četvrti naponski izvor, a taj naponski izvor je D hat V in hat. D hat V in hat. Onda posle toga imam struju ovde. Ta struja koja prolazi je IL veliko plus IL hat. Ovde je L, induktivno skalno. Onda ovde imam kondenzator, koji je ostao kondenzator kao linearni element. Kroz taj kondenzator vam teče IC, koji je inače jednako nuli,
plus IC hat. I onda šta još imam? Imam ovde dva strujna izvora. Jedan strujni izvor je E out i drugi strujni izvor koji se vezuje u paraleli s njim je E out hat. Dakle, šta sam ja da bi dobio ovo kvalentno kolo uradio? Ja sam ovde koristio Kirchhoffov zakon za struje. Jer sam jednu struju, ovo ovde i jedna struja ovog strujnog izvora, pretvorio u četiri sabirka. Te četiri struje, 1, 2, 3, 4, se sabiraju ovde. I to je Kirchhoffov zakon za struje. Dakle, taj Kirchhoffov zakon za struje po ovome je realizovao ovaj način. S druge strane, Kirchhoffov zakon za napone vam je 1 na ohms. Ja pričam o strujama, samo sekund, sve ćemo to da označimo kako treba. Dakle, evo ih ovde. Dakle, Kirchhoffov zakon za struje. Jedna struja je izražena preko četiri struje. I evo ih te četiri struje. Preko Kirchhoffovog zakona za struje. Dakle, K, Z, S je realizovao ovaj zbir. Ja sam zaokružio napon, ja sam toliko puta to radio da već to znam na pamet, pa onda kad mi promenite raspored jednačina nastane problem. Evo ih ovde. Dakle, ovaj zbir napona je realizovan koristeći Kirchhoffov zakon za napone. Dakle, preko Kirchhoffovog zakona za napone ste i ovaj napon, evo ga označen, prepakovali na četiri napona koji se vezuju na red. Okay. Kao što sam rekao, treba zadržati prisustvo tela i odsustvo duha, opet mi je odsustvo duha bilo veliko, dakle, pa sam pobrkao strujni i naponski izvor, zato što imaju vrlo slične jednačine. Samo što se ovde množi sa IL-ovima, a ovde se množi sa VIN-ovima. Pa onda kad ne gledate, pobrkate, zamenite ih. Međutim, ideja je jasna. Kirchhoffov zakon za struje sam iskoristio da pretvorim zbir četiri struje u paralelnu vezu i Kirchhoffov zakon za napone da pretvorim četiri napona koje sam dobio kao rezultat ovog proizvoda u rednu vezu. Ok, to smo završili. Napon koji će biti ovde je plus minus V out plus V out hat. Ok, to je to. E sad, šta je ovo? Ovo kolo je i dalje nelinerno kolo. I to nelinerno kolo se sastoji iz nekoliko stvari. E da, ima još jednu stvar koju mogu da uradim, a to je da ovaj V in srednji prepakujem u skladu sa ovom jednačinom. Dakle, da se to sastoji iz konstantnog izvora Vin i iz vremenski promenljivog izvora Vin hat. Ova redna veza vam je Kirchhoffov zakon za napone, kao što je i ova paralelna veza Kirchhoffov zakon za struje. Dakle, vidite kako ide transfiguracija kola. E sad, šta je sledeći korak? Šta je u ovom kolu linearno? Zbir dva naponska izvora. Jedan je vremenski promenljiv, drugi je vremenski nepromenljiv. No big deal. Zbir dva strujne izvora. Vremenski nepromenljiv, vremenski promenljiv, no big deal, sve isto. Šta imamo ovde? Kontrolisan, strujom kontrolisan strujni izvor, linear. Strujom kontrolisan strujni izvor, linear. Nije baš strujom kontrolisan strujni izvor, nego postavlja se pitanje kako bi ovo zapravo trebalo značiti. Jer ovo D hat je duty ratio, neka spolja dovedena promenljiva. Pošto nisam još zatvorio povratnu spregu, ovde bi imao moralno pravo da nacrtam i nezavisni izvor. Da smatram da je D hat ulazna promenljiva, da je to nezavisni izvor. Isto tako, ovde, ovaj izvor sa D hat, bih mogao da tretiram kao nezavisni izvor. Dakle, ok, to je to. Isto tako, nezavisno mi je D, puta Vin i ovo sam mogao da tretiram kao nezavisni izvor i ovo ovde sam mogao da tretiram kao nezavisni izvor. Dakle, tu sad ide filozofska rasprava da li je D promenljiva koja je dovedena spolja. E sad, naravno, postavlja se pitanje, dobro, ako je to dovedeno spolja, da li je D veliko konstanta? Ako je konstanta, onda je to kontrolisan izvor. Dakle, mnogo ima priča. Dakle, neće nam značiti ništa u praksi. Ono što bih ja, down deep inside, smatrao da je ispravno, jeste da D puta I, D je konstanta. Pošto je to konstanta, ovo je kontrolisan izvor.
pošto je D-hat promenljiva veličina, ovo je nezavisan izvor zato što D-hat dolazi s polja. Isto tako, ovo bi ostao nezavisan izvor, a ovo bi bio zavisan izvor. To su vam akademske rasprave u krugovima ljudi koji se bave teorijom energetske elektronike, međutim za praksu vam neće biti značajno. Ok, šta je ono što će vam biti značajno? Biće vam značajno razdvajanje izvora po dva osnova. Jedno je, jedna podela je na AC i na DC, i drugo je na, ne, okrenut ćemo naopako, mada dobro ne veze, drugo je na linear, non-linear. Ok. Kad uradimo tu podelu da vidimo šta dobijemo. Prva stvar, šta je to što je DC? Ajde ovako, te DC da označimo sa plavom bojom. DC izvor je vein, DC izvor je i out. DC izvor je ovo, DC izvor, DC parče je veliko i L, ovo je DC izvor. To je to. Šta je to što je non-linear? Non-linear je crveno. To je proizvod dve veličine koje zavise od vremena. Proizvod dve veličine koje zavise od vremena. Okay. I to je to. I sad imamo kolo koje sastoji se iz nečega što je first, prva podela na AC i DC, od nečega što je non-linear i nešto što je AC. Kako da označim to AC? Ajde da probamo sa ljubičasti. Dakle, ova dva izvora su AC. Onda, ovaj V-in hat je AC. Onda, ovaj je E-out je promjena, to je AC. Ok, to je to. Ovo je AC i ovo je AC. Prašno. Prva stvar koju ću da uradim jeste linearizacija. I to je najvažnije. Dakle, imam problem sa nelinearnim sistemom. Moj cilj svega ovog izvođenja je bio to get rid of non-linearities. Kako da to uradim? Dakle, non-linear treba da izbacim. Jedino što mogu da uradim jeste da kažem da su oni zanemarljivo mali. I taj proces se zove linearizacija. Šta znači linearizacija? To je aproksimacija. A to je aproksimacija koja nelinearne članove izbacuje naopako. Koji su ti nelinearni članovi? Nelinearni članovi su ovi crveni. Dakle, ovo leti napolje i postaje otvorena veza. Ovo leti napolje i postaje krapet spoj. Ok? E, sad ću ja da iskoristim prednosti table. Šta kažu prednosti table? Prednosti table kažu, ja ću sada da izvršim linearizaciju kola. Linearizacija kola izbaci ovaj član kao nebitan. On treba da bude mnogo manji od ovih člana. I ovaj član kao nebitan, on treba da bude mnogo manji od ovih člana. Naravno, jednakost više ne važi, i pošto jednakost više ne važi, to će biti približno jednako. Da li je to približno jednako ili nije približno jednako, to je pitanje. Morate da vidite u konkretnom slučaju, ali od egzaktnog modela ste odustali kada ste izvršili linearizaciju. Korišćenje prednosti table nadalje kaže, aha, ovoga više nema, ja sam izvršio linearizaciju, to više ne postoji. Dobro, ako to više ne postoji, moj ulazni deo kola izgleda ovako. Posle toga, ovaj deo neizmenični ne postoji, ovaj proizvod, i njega mogu da oduzim. Inače, sad primetih, onaj kvadratni član koji je sa proizvod sa D-hat, on nije nezavisan. Ovo je, mislim, jeste on nezavisan član, ali ne bih da ću ga zanemariti. Ovo je nezavisan član. Okay? Dakle, ja bih njega ostavio. Dakle, ne onaj koji je potpuno nebitan, koga je ovako jednako zanemario. Excuse me, to je bila jedna greška, mnogo je izvora pa čovjek pogreši. A mala je tabla. Ok, ovo je linearizovano kolo. Dakle, ovo kolo sada je linear. Sljedeći korak. Ako mogu da pretvorim kolo u linear, što je samo moguće aproksimacijom, ja mogu da razdvojim izvore na AC i na DC izvore. Ja ću to da uradim sad. Ovo da su proizvodi, mislim da je jasno, ja ću to da obrišem sada, pa da ne gubimo vreme, pauza, za brisanje tabla. Ok, tabla je obrisana i tabla se sada suši, nastavljamo.
Dakle, gde smo? Imamo kolo koje je sada postalo linearno. Postalo je linearno tako što sam sve nelinearne elemente izbacio napolje. Onda mogu da primenim teoremu superpozicije. I razdvojit ću izvore na DC. Evo ih ovde, DC izvori. I ovde će biti DC solution. DC izvori su, ostane mi samo Vein. Vein hat je kratak spoj. D i L ide out. Pa ne, pardon, ostaje ovaj DC model. Dakle, evo nas ovde. D puta i L. Onda, D puta D hat i L ispada napolje. D puta i L hat ispada napolje. Zato što je to AC term, AC term. Ovde mi ostaje D puta V in. Dakle, ovo je jednosmerno kolo DC. D puta V in. A onda, ovaj i ovaj izvor postaju kratki spojevi, pošto su AC terms. Od kalema mi ostaje kalem, a kalem je za DC kolo, u DC kolu je D po DT jednako 0, kratak spoj. Onda ovde mi ostane samo IL i kalem postaje kratak spoj. Dakle, sad sam mu i karakteristiku elementa izmenio. Kondenzator je otvorena veza. Izmenio sam mu karakteristiku elementa i ostaje samo ovo izmenio. Koji je napon izlazu? Izvršili smo superpoziciju na DC i AC quantities. Dakle, evo nas ovde, ovde će biti V out. I ništa više. Dakle, pogledajte šta smo dobili sad. Dobili smo ono kolo koje smo dobili već na početku ovog predmeta, kada smo izvodili DC model za buck konverter. Dakle, ovo je već poznato, dakle, ništa novo nismo dobili. Dobili smo dve načine koje kaže da je V out jednako D puta V in, to je iz ovog dela kola, i da je I L jednako I out, a ovde je D puta I L, dakle I in, evo ga ovde I in, I in je jednako D puta I out. I ovo su DC jednačine. Dakle, ovde ništa novo nismo dobili. Dakle, circuit averaging nam na nivou DC modela ništa novo nije rekao. Ali je rekao da smo bili u pravu, dakle dobili smo rezultate koji su saglasni sa prethodnim rezultatima. Hajde vidimo kako izgleda AC model. AC model, neglect, zanemari sve, dakle izbacite, koristite superpoziciju, izbacite sve DC članove. Ostane vam u pobudi samo vein hat. Onda iz tog vein hata više ne vučete D puta IL, jer ste njega rešili ovde gore. I onda vučete onaj izvor koji ću ja da označim sad onako kako bih ga ja označio, a to je IL, IL veliko puta D hat. Jer ovo D hat s polja dovede na nezavisno promenljivo. Ne mora da bude tako. Vi kad zatvorite povratnu spregu, to će biti promenljiva iz samog kola. To D hat će biti proporcionalno nekom napadnom kolu. To ćemo da rešimo kasnije. Međutim, za sada je to dovedeno s polja, pa sam zato zaokružio. Onda imam sledeću promenljivu, sledeću struju, a ta struja je D puta I L hat. Evo ga ovde. D puta I L hat. I to uzmem ga. Onda ovde imam samo dva izvora, to su ovi AC izvori. Jedan izvor je, evo ga, opet ću da ga napišem kao nezavisan, V in puta D hat, jer sam D hat smatrao kao nešto dovedeno s polja. Prema tome ovo V in D hat je s polja doveden izvor. Dakle, ne postoji D hat u jednačinama kola, ok? Onda imam još jedan izvor koji je zaista napornom kontrolisan naponski izvor, a on je D puta V in hat. Onda posle toga, nažalost, imam kalem. Ali sada mi kroz taj kalem prolazi struja I L hat, ali još uvek imam da je njegova induktivnost L. Dakle, karakteristika elementa se nije promenila. Dakle, ovo veliko IL sam zbrinuo gore. Ali karakteristika elementa za AC je prema onome što sam vam pokazivao ranije, što sam vam izvodio, ista kao i za kalem za trenutne vrednosti struje napona. Jer su ovo srednje vrednosti i to njihova nesmenična komponenta. Ovo ovde će biti kondenzator kapacitivnosti C, ovde će biti IC hat. I ovde će biti opterećenje koje je I out hat.
I ovdje će na izlazu biti V out. Pogledajte, ono što je uradio Gene Wester u svom doktoratu, to je zapravo ovo. On je proširio DC model koji sam vam ja izveo ranije, ovaj ovdje, na ovo. Dakle, ubacio je na niskim frekvencijama kako se kolo ponaša. Ne na switching frequency, nego na pola od switching frequency po Nyquistovoj teoremi odabiranja i još niže od toga. I za te frekvencije, u toj frekvencijskoj zoni, se neizmenična komponenta struje i napona u kolu ponaša ovako. Ovo je dosta važan rezultat. Okay. Šta mi se ovdje nalazi? Pardon, to nisam označio. I in hand. Ulazna struja hand. Super. E sad pazite šta ću da uradim dalje. Šta meni interesuje? Meni interesuje da regulišem izlazni napon. Moj cilj regulacije je da je V out hat bude jednako nulu. Dakle, to je moj wishful thinking. Ja bih želeo da stalno držim napon konstantnim na ovom velikom V out i da kompenzujem sve varijacije koje se desaju u kolu. Međutim, šta vi imate od U vektora? Vaš U vektor, dakle, vektor ulaznih promjenljivih, vektor poremećaja, sadrži V in hat, dakle, promjene ulaznog napona. To može da bude ripple dvostrano ispravljenog ulaznog napona, dvostrano ispravljenog mrežnog napona koji ima 100 Hz. Onda, varijacije i out hat, dakle i out hat ulazi u vaše ulazne promjenljive, u vašem modelu stanja. Dakle, to su varijacije izlazne struje, potrošač čas troši više, čas troši manje. I nova promjenljiva, to je d hat. A to je vaša upravljačka promjenljiva. Dakle, to je vaš duty ratio. To je ono što vi zadajete na vašem generatoru signala. I to je vaš U vektor. Naravno, ajde, kad već pišem model stanja, x vektor će da se sadrži il hat, ne ic, nego il, nisam lepo napisao. Dakle, to će biti il hat. Čekajte da pišem lepo celo. Il hat. I vc hat. Okay? To je to. Dakle, imate x vektor i u vektor i, recimo, y vektor, mada y vektor možete dopuniti kako hoćete. On može da bude v out hat, v out. Hat, a to je izlazni napon koji je isto i promenljiva stanja plus minus vc hat. I ovdje još dodamo i in hat. I to je recimo spisak vektora u modelu stanja. Potrebno bi bilo za pun model stanja da odredimo matrice A, B, C i D, što ste valjda učili na teoriji kola ili valjda učili na sistemu automatskog upravljanja, ili ćete valjda učiti, ne znam, ne mogu to, nije u mom programu. Ok, šta mene ne interesuje? Mene ne interesuje i in hat. Ja v in hat imam dakle spolje. Koliko ja vučem struje iz njega, baš me briga. Prema tome, ovaj del kola me ne interesuje. I ono što će meni biti od značaja, to je ovaj del kola. A šta je meni potrebno za ovog dela kola? Ja hoću da vidim kako mi izlazni napon reaguje na promjenu ulaznog napona, na promjenu izlazne struje i na promjenu upravljačke promjenljive. Dakle, to su funkcije prenosa koje mene interesuju. Kako je ovo kolo? Ovo je linearno kolo. Ima jedan nezavisni naponski izvor, ima jedan naponom kontrolisan naponski izvor, ali i on vam se svodi na nezavisan izvor, zato što je V in hat nezavisno. Pa onda kada nezavisni izvor množite konstantnom, to vam je nezavisni izvor, imate još jedan nezavisni izvor. I sad pogledajte kako izgleda cijela stvar. Dakle, vidite kolika komplikacija oko izvođenja, kolika metodološka komplikacija da bismo na kraju došli do nečeg trivialnog. A to trivialno izgleda ovako. E, pauza za brisanje table, da ne snimamo to. Ok, izgleda da snimamo, samo da ja i ovu štopericu uključim, da ne probijem baš beskonačno vaš termin. Dakle, gde smo? Šta mene sad interesuje? Mene interesuju funkcije prenosa. E sad polako. Funkcije prenosa. Kako izgleda kolo? Kolo koje analiziram je samo onaj uravnjeni deo. Dakle, ja sada imam kolo koje izgleda ovako. Ovdje imam nezavisni izvor, V in D hat. Ovdje imam kontrolisan izvor, što mi ne znači pod milim bogom ništa, jer imam konstantu koja mi množi nezavisnu promjenljivu, V in hat. Onda imam jedan ovdje L, kao je. Onda imam jedan kondenzator C. I ovdje imam strujni izvor, taj strujni izvor je i out hat.
I šta mene interesuje? Mene interesuje kako mi reaguje izlazni napon, V out hat, na moje promenljive, a to su poremeće, V in hat, dakle to je promjena ulaznog napona, V in hat je promjena ulaznog napona, onda E out hat, to je poremeće, to je promjena izlazne struje, i na moju upravljačku promenljivu, to je D hat. Šta dakle mene interesuje? Mene interesuju tri funkcije prenosa. Kada prebacim sve to u Laplaceov domen ili u fazorski domen, šta god hoćete, dobit ćete da su te funkcije, recimo H neka bude V, B. Da ja definišem kao V out hat od S, tako se obično označava, sa V in hat od S. Okay. Onda druga je H V i, koji ću da definišem kao V out hat od S sa I out hat od S, to će biti promenljiva koja će imati fizičku dimenziju impedanse, napon kroz struju. I onda imam HVD, treću funkciju prenosa, koja će da bude definisana kao V out hat od S kroz D hat od S. Dakle, te D hat je variacija duty ratio. Dakle, imate jednosmernu komponentu plus malu sinusoidicu. I toj sinusoidici menjate frekvenciju i dobijete frekvencijske karakteristike ove funkcije prenosa. Super. Vaši, ajde prvo da vidimo kako izgleda HVV. Kako izgleda kolo za HVV? Kolo za HVV. Dobro. Odvejim. Ugasio sam D-hat. Ugasio sam D-hat. Šta mi je ostalo? Ostalo mi je samo, čekajte, to je kontrolisan izvor koji zapravo nije kontrolisan. Ostao mi je d puta v in hat, evo ovako, plus d puta v in hat. Što mi je isto koji naponski izvor, ne zavisi. Ovo je L, ovo mi je kondenzator C. I ovde merim plus minus v out hat, jer sam i out hat i d hat stavio na nulu. Dakle, tražim, koristim superpoziciju da dobijem ove funkcije prenosa. I onda koliko je V out hat? Ovo mi je razdelnik napona. Dakle, V out hat od S, V out hat, ja neću da pišem od S, je jednako. Šta? Imam donji kondenzator ima kapacitivnost 1 sa SC, donju impedansu. 1 sa SC plus SL, gornja impedansa, puta naponski izvor, D puta V in hat. Ok, možete zamisliti radost da pišem još sve od S. Prema tome, V out hat kroz V in hat je jednako, pomnožim ovo sa SC, i što ću dobijem? Dobit ću D sa 1 plus S na kvadrat LC. Dakle, šta sam dobio? Dobio sam da je HVV jednako D sa 1 plus S na kvadrat LC. Ok? Evo je prva funkcija prenosa koju tražim. Druga funkcija prenosa, dakle HVV, je naći. Već i ovaj flomaster izdiše. Druga funkcija prenosa koju tražim jeste HVI. Ajde vidimo kako ćemo da radimo za HVI. HVI, to je V out hat sa I out hat. Ugasim poremećaj VI, ugasim poremećaj VD. I kako mi izgleda kolo? Evo ga ovako. Ovde mi je L, ovde mi je kondenzator. Ovde mi je V out hat. I ovde mi je struja koju izlačim, a to je I out hat. Pazite ovako, I out izlačim, ovde je V out sa plus i minus. Prema tome, kolika je izlazna impedansa? Izlazna impedansa koja je HVI, ona je V out hat. Neću da pišem od S kao što i rekoh. V out hat kroz I out hat. Što je jednako? Paralelna veza od 2, a nisam napisao C. Šta je to paralelna veza? To je SL kroz SC sa 1 sa SC plus SL. Što je jednako? Aha, još jedan minus fali, evo ga minus, zato što izlačim struju. Dakle, to će biti jednako minus, pomnožim sa SC, SL sa 1 plus S na kvadrat LC. Prema tome, vaša funkcija prenosa HVI je jednaka minus SL sa 1 plus S na kvadrat LC i to vam je open loop impedansa vašeg konvertera. Dakle, kada
imate otvorenu petlju, kada vam je duty ratio, bez obzira na to šta se događa s polja, dovede, dobijete ovakvu impedansu kola, izlaznu impedansu kola, konverter. I šta je još ostalo? Ostalo je nešto što će biti plavo. To je V out head sa D head od S. Kako će da izgleda ekvivalentno kolo? Pa D head će da ostane, V in head će da nestane i E out head će da nestane. Dakle, imam kolo koje izgleda ovako. Ovde će mi biti V in puta D head. Pazite šta je, uvek je to pitanje ravnopravnosti. V in head je dovedeno s polja, je tako? Ali ovde ga množim sa duty ratio, međutim, zbog nekih zaostalih stvari tamo, dakle, V in mi je negde definisan u kolu fizički, ovo je zavisnica. A ovo je nezavisno zato što je D-hat doveden spoljno, a oni su zapravo potpuno isti. Ovo se množe konstantom i ovo se množe konstantom. Dakle, tu ima dilema kako to treba označiti. Međutim, te dileme su čisto akademske, one praktično nikakvog efekta nemaju. Jer razlika između kontrolisanog i nekontrolisanog izvora je ogromna u praksi. Međutim, u ovom konkretnom slučaju ne postoji. Zato što su ovi kontrolisani izvori direktno svedeni na ulazne promenljive. Okay? Dakle, V in D hat, onda mi ostane ovde L, ovde mi ostane kondenzator C, i ovde mi ostane plus minus V out hat. I vam je jasno da je V out hat kroz D hat razdelnik napona. A šta je taj razdelnik napona? Kaže ovako, ne, čekajte, plako. Zbog V ina neću da izvodim tako, nego ću, imam još parčence table. Kaže ovako, V out hat je jednako. Razdelnik napona, to je 1 sa SC kroz 1 sa SC plus SL, što množi V in D hat. Odakle dobijem da je V out hat sa D hat jednako, ovde će biti gore V in, a dole će biti 1 plus S na kvadrat LC. Prema tome, vaš HVD je jednak V in sa 1 plus S na kvadrat LC. Dakle, imam tri funkcije prenosa. I te tri funkcije prenosa mi rešavaju pitanje izlaznog napona. Kako ćemo da napravimo strukturni blok dijagram tog kola? E sad da napravim pauzu, da obrišem desnu tablu. Ok, dakle, obrisao sam tablu da dobijemo na vremenu. Šta vi imate sada? Aha, nisam vam uramio treće. Dakle, ovo što je uramljeno, HVD se dobija preko ovog trećeg ekvivalentnog kola. Evo i to da vam uramim, da i to završimo. Male su table, lakše bi mi bilo sa velikim tablama i meni bi lapsusa bilo u tom slučaju. Dakle, pogledajte ove funkcije prenosa. One su dobijene tako što sam koristio princip superpozicije. Tako što sam gasio dva poremeće i analizirao odziv sistema na preostali poremeće. Kako se dobije V out hat? V out hat je ovde. V out hat. I to je rezultat koji dobijete iz vašeg strukturnog blok diagrama, ne kola, nego sistema, ako više volite u duhu signala i sistema. I on se sastoji iz tri komponenta. Jednu komponentu vam je dala varijacija ulaznog napona. Ta komponenta ima D sa 1 plus S na kvadrat LC i ta komponenta se uliva ovde sa znakom plus i ovde će vam biti ulazna promenljiva koja je V in hat. Druga komponenta je minus SL sa 1 plus S na kvadrat LC i ovde vam ulazi i out hat. I ono ulazi ovde sa znakom plus. I treća je V in sa 1 plus S na kvadrat LC. Za razliku od većine formula koje vam pišem ovde, ove znam na pamet, zato što ovo radim svakodnevno. Dakle, i ovde je D hat. Baš, i ovde dobijem kao izlaz V out hat. I ovo je strukturni blok diagram za regulisanje izlaznog napona. Imate dva poremeće. Poremeće ulaznog napona i poremeće izlazne struje. Kompenzujete ih variacijom D. Zatvorite povratnu spregu tako što gledate V out od S. Međutim, kad smo već ovde, ajde uradim još jednu stvar. A ta stvar kaže ovako, vidite nešto zajedničko? Ovo ovde, ovo ovde i ovo ovde. I kad je već tako, a vama to prave uvek jedan kalem i jedan kondenzator. Hajde da izvučemo to pred zagrad.
Što će reći da ću da imam ovakav sistem. Taj sistem će da izgleda na sledeći način. 1 sa 1 plus s na kvadrat lc će da bude ovde. Ovde će mi biti izlazna promenljiva koja je v od hat, koju hoću da regulišem. I onda imam ovde sabirač koji mi puni ovu kernel transformaciju, kernel funkciju prenosa sa, sa d pomnožim vaš v in hat. Onda, sa minus SL pomnožim vaš i out hat i sa V in pomnožim vaš D hat. Ovde plus, plus, plus. I ovde sam verovatno znači jesam sve plus. I ovo je vaš strukturni blok dijagram. Šta je pitanje upravljanja konvertorom u impulsno-širinskoj modulaciji? Kako da izmislite funkciju kompenzatora g od s, dakle to će biti znak pitanja i to će se zove kompenzator. Da zatvorite povratnu spregu. Ovo je nešto što vam dođe, dakle to je poremećaj. Ovo je nešto što vam dođe, to je poremećaj. Jedina mogućnost za upravljanje je d hat od s. Njime treba da upravljate na osnovu jedine posmatrane promenljive, to je v out of hat. Šta se događa sa inom? Pa bit će to što ispadne, baš me briga, to je uopšte ne interesuje, vučem iz idealnog naponskog izvora, za sad. Naravno, postoji energetska elektronika 2, postoji input filter problem, postoji uticaj toga na stabilnost, ali polako, ima vremena za to. Dakle, šta je ovde poenta? Kako da isprojektujem kompenzator? I to mi je osnovno pitanje sistema automatskog upravljanja. Kako da isprojektujem kompenzator? Naravno. Šta bi bilo idealno? Moj cilj je da je v out hat jednako 0. A, super. A kako to mogu da postignem? Tako što g od s beskonačno pojačanje. Što veće pojačanje, to ću više imati problema sa stabilnošću. Te stalno morate da pravite kompromis. Gde može na kom frekvencijskom opsegu pojačanje da bude veliko, da suppress, da ubijete, da kako se to kaže, da potisnete varijaciju izlaznog napona, a gde to ne smete da radite da ne biste ugrozili stabilnost. I ovo je strukturni blok dijagrama. Ovo je posle usrednjavanja i posle linearizacije model vašeg konvertora. Ovo je uradio Gene Wester 1972. Dakle, 1972. Dakle, nije baš pretprošli vek, nego je samo prošli vek, to što vam predajem. Međutim, postoji jedno pitanje. A to je pitanje koliko ovo odgovara realnosti. I odgovor na to pitanje nije baš briljantan. Zašto? Zato što kondenzator ima ekvivalentnu serijsku otpornost. I kalem ima ekvivalentnu rednu otpornost koju ću da zovem RL. Frekvencije koje ovde razmatrate su relativno niske. I na tim frekvencijama imate da je impedansa kalema CTL jednako RL plus J omega L. Ako je frekvencija niska, tada vam je ovo J omega L poredilo sa RL. To nažalost jeste tako. Pogledajte ovako, ako vam je RL jednako 1 ohm, pardon, ne 1 ohm, nego 0,1 ohm. Ja vidim da sam probio vreme, ali to ću da kompenzujem od sledećeg časa. Neka je RL jednako 0.1 ohm, a neka je L jednako 10 mikrohenrija. Ovo su neke relativno tipične vrednosti. Na kojoj frekvenciji će te dve da se izjednače? Ne da bude RL zanemarivo. Aha, to znači da je RL, dakle da je 0.1 ohm, 0.1 ohm jednako omega puta 10 mikrohenrija. Aha, to znači da je omega jednako 0.1 ohm je volt po amperu kroz 10 mikrohenrija volt sekund po amperu. Amper, amper se skrate, volt i volt se skrate, to je jednako. 0.1 sa 10. Ovo mikro ću da prepravim u mili. A to ću da prepravim u mili, tako što ovde više neće biti 0,1, nego će biti 100. 100 sa 10 je 10, 1 sa mili je kilo, i ovde su radijani u sekundi. To mi prilično odgovara f koji je približno jednako. Treba to da podelim sa 2pi. 2pi je otprilike 6, to je 10 kroz 6. Dakle, to je 10 kroz 3, to je 3, dakle, to mi je tu negde oko reda 1.5 kilo. Dakle, pogledajte,
na tu negde oko 1,5 kHz vama parazitna otpornost je reda veličine, tu negde, kao vaša induktivnost. I zbog toga ovaj crveni zaokruženi deo ne odgovara u potpunosti istini. Šta morate da uradite? Morate da uzmete da premerite. I odatle merenje parazitne otpornosti u vašim električnim merenjima. Dakle, situacija je takva da u ovoj konkretnoj primjeni parazitni elementi igraju veliku ulogu. Srećna okolnost je što ta parazitna prigušenja meni mnogo olakšavaju projektovanje GeoDES, ali to je pitanje energetske elektronike 2. Ok, kids, ovo je bio težak čas, to je meni jasno. Mislim da sam vam važne koncepte ovde ispričao, pokušajte da ih razumete. Šta vam nije jasno, uzmite, napišite pitanja i onda bi mi odgovaralo, recimo, na sledećem času da mi date spisak pitanja da vam to objasnim svima zajedno, ako su pitanja dobre. Ok, to je bilo sve za danas.